Nikad nisi me vodila na dečji ples. Šta ću ja na dečji ples? Ne, tamo imaju klupe i sednu roditelji i gledaju kako deca plesu. Ja tebe mogu da gledam kako plešeš i ovde, ne mora te vodim na dečji ples da bi te gledala kako plešeš. Ne, da dobijem nagradu. Šta će ti nagrada? Se slikaš s njom. I bez nagrade možda se slikaš. Ne to, nego da to znači da sam pobedila. Pa ti ako znaš da si najbolje pobedila si sve jedno. Ne treba ti nagrada i ne treba ti takmičenje. A medalja? Šta će ti medalja? Tada je rekao da će me nekad vodi na dečji ples. I deka i baka. Evo, za čiju ćeš glavu tamo da plešeš? Pa ja i Vuk ovako malo mrdamo i devojčice stoje na prste, a dečaci na glavu, na noge, pa onda... Ja tako s golom guzicom. Pa onda, ne, ovako. Hoćeš da ne padneš, ima rupa, tu će padneš, polomiš noge. Ovako. Gledaj. Ovako. Dođi vam. Daj ruku. Pokaži mi se. Ovako. Tako, a devojčice trebaju da stoje na prste. Ne velo? Ne. Zašto? Zato što danas imaš štitla, nema da stoje na prstima, obuci pa za štitlom. A i tamo nose patike i sandale. I stoje na prste? Da. To nema logike. Da obuješ patike i da stojiš na prste, to nema logike. Mama, a i takav je dečji ples. Ili može... Od toga prsti bole. Od čega? Od stajanja na prstima. A i tako treba. Mene nije bol kad sam stojala kući na prstima i obula čope i treba žena da se... A obuj patike pa stoji na prstima pa da vidiš da neće te boli. Boleće me, a i... postoje dečje štite? Ne. To je bio dečji ples. D-E-Č-I. I slovima i brojama. Da. Pa jebi. Mama. Možda da idemo malo da odmorim, meni se spava. Kad bude noć, može? Nije sad ću ga napravim, samo ugasim svetlo da mrak pođe. Idemo malo da odmorimo, pustimo neki crtani da gledaš. Može. Da dremljamo malo. A može i neka muzika? Može. Kaj samo ocetačimo, može. Kad voliš moja muzike gde ima slika crtanog. Ne volim muzike iz crtača uopšte, mogu da ugasim sad ovo pa da pustim dalje. Može moj poni? Može.